Na član 41. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i dr. Vladimir Pavićević. Predlagač i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu nisu prihvatili amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Reč ima Zoran Živković. Hvala lepo. Na pragu smo glasanja, ovo će biti prvi zakon koji ćemo, odnosno prva dva zakona koja ćemo da usvojimo i bilo bi jako loše da to uradimo protivno Ustavu. A to će biti protivno Ustavu ako se ne usvoji naš amandman na član 41 koji glasi ovaj zakon stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. U predlogu zakona je dato rešenje da ovaj zakon važi od dana objavljivanja u službenom glasniku, a ne od dana posle dana objavljivanja, što je loše rešenje. Prvo, to je protivustavno. U članu 196 Ustava stav 4 piše da zakoni važe 8 dana od dana objavljivanja u službenom glasniku, osim ako postoji veoma opravdan razlog da počne da važe ranije, a kao razlog za obrazloženje, za taj kraći rok, ovde se navodi u vašem predlogu zakona da će nedonošenje ovog zakona po hitnom postupku moglo bi da prouzrokuje štetne posledice po radu organa i organizacija. Besmisleno. Znači, postoji tehnička vlada, može da radi još 2-3 meseca, ne postoji nikakvo ugrožavanje rada organa i organizacija, naprotiv. Nego je ovo samo jedno silovanje da bi se sutra izabrala vlada. Postoji jedno rešenje koje je isto moguće, a to je, mada bi to bilo jedan viši nivo političkog silovanja, da zakon važi od trenutka usvajanja, ali mislim da nema potrebe za tim. Logično rešenje je da, ako već ne čekamo rok od 8 dana, da zakon važi od dana nakon usvajanja, nakon objavljivanja u službenom glasniku. Ovako ćemo imati problem. Da ako bude rešenje kao što je dato, da mi ne znamo od kog trenutka važi ovaj zakon. Ako važi danom objavljivanja... Vreme, zahvaljujem. Samo moram da završim. Mislim kako da ne, odužna sam važno da vas upozorim na vreme. Hvala. Izvolite, samo to je da mi ne znamo da, u kom trenutku je odštampan taj službeni glasnik. Zahvaljujem. I kad nastaje obavljivanje... Zahvaljujem, imali ste 16 sekundi duže, izvolite samo.